upravo je završen koncert u Pirotu, pa recite mi najpre vaše utiske. Pa, meni je ovo prvi put da sam u Pirotu i jako sam zadovoljna zbog toga. Mislim, uvijek volim da dođem da sviram negde gde nisam nikad bila. I pogotovo, znate, jugoistočna Srbija, čini mi se, nekako što se tiče muzike, naj... zainteresovanija možda, ne znam, možda nisam u pravu, ali i čovjek kad dođe u Niš uvijek je rado dočekan i bili smo sada po prvi put u Svrljigu juče, imali smo koncert i prvi put sada u Pirotu, tako da, eto, baš sam srećena iz svega. Svirati rajski instrument, tako kažemo, harfa, koliko je zahtevno? Pretpostavljam, dugo se time bavite, dugo to radite i mogu vam reći, moji su utisci zaista onako impozantni. Lepo je slušati muziku koja dopire sa takvog instrumenta. Recite mi, koliko je naporno uvežbati harfu i ima li mladih naraštaja koji se hvataju za taj instrument? Pa naporno je, mislim, ovako... Za praktično sve instrumente je vrlo naporno steći na visok nivo. A neke instrumente je ipak lakše početi, a neke je teže početi, da se tako izrazim. Pa taj može, jedino tu ima neke razlike u tom smislu što nešto lakše ili teže početi, ali zaista da bi se došlo na neki viši nivo, zaista mora za svaki instrument da se potroši jako mnogo vremena, truda, energije, rada, naravno deo talenta, ali najviše rada. Imamo mladih naraštaja, imamo, ja mislim, jako dobre klase harfe u Srbiji. Do pre 10-15 godine maltene sve je bilo skoncentrisano u Beogradu, ali mi je zadovoljstvo da kažem da sada ima nekoliko škola i van Beograda i da su deca zainteresovana i mislim da bi deca bila zainteresovana i na drugim mestima, ali je uvek to teško, taj početak je težak da se u nekoj muzičkoj školi otvori klasa harfe. Ali ja se nadam da će i toga biti, da će i Niš, možda i Pirot, Vranje dobiti svoje klase harfe.